To smo obećali, gospođice, gospođe Iva će da izvuče ostale četiri nagrade, da ne bi čekali 31. i 30. kako bi ste mogli da ispucate to što vam nudimo. Znači, u pitanju su bokseri Fenix. Evo ovako. Ivo, ono to su papirići s brojima, nemoj da gledaš tu, samo pogledaj negde i izvuci, ništa više. Četiri, jel tako? Četiri papirića. Jedan, dva, tri, četiri, jedan sam izvukla više. Dobro, hoćeš da ti kažeš brojeve? 29. To kaže samo prema kameri. Hvala. To. Osamdeset dva, neko od skorašnjih kristalica. 34. 34, hvala. To. Jeste. I 84. 84. Ništa. Hvala puno, Ivo, još jednom. Još jednom sve najviše za mogu godinu. Ništa, hvala.